Ručim plećeš. Baš. Ajde, vozi crko da bog da. Deda vozi. Kome to kaže? U perionicu vozi. Kome to kaže? Sad viš brate. E ljudi, moram idem to što policija pa. Prijavio ga komšija za uznemiravanje javnog grada i mira. Kako se sviđa. Sad je sine, znači kod kompjutera od noža do palce do pištolja ima. Evo neko je upao u Discord. Upa. Tako će kad nas policija zaustavi. Evo, nemoj joj, ako on to stali. A? Aktiviralo od mafiju, za bosu su policiju. U policiju? Sad sam inspektor, sad će mi se jebao. Ko si ti pička, brate, ja ne verujem. Ti on ne postoji što da radim, ja ne mogu te čekam. A tako, dobro, dobro, izdejice jedna. Šta je izvor ulazi pola godine. Če ti govorim desni kad šta si. Evo da mi je šta rekao ovaj pop, šta je ovo? Pozdrav! Kako bi se drignuo, sjepo. Šta hoće Karadžić? HALOOOO! Masto! Masto da bi! Išću! Joj, bože, kakav... Šta gleda? Halo? Gdje si, brat? Šta radiš ovdje? Tako sam i mislio. Dale, bože, bože. Sedi, sedi. Sedi, sedi, izađite sva trojica iz auta. Palasov, ti si banovan, a vas dvojice izađite napolje. Šta sam? Šta sam? Banovan si drži. Što sam banovan? Brate, ovo je sve in karakter, šta je? Verujem da jest. Pa jest, brate. Pa trebalo bi biti tu dok smo se šali in karakter sve, brate. Nisam ništa auto karakter. A vas dvojica, hoćete i vi napolje za vek? Recite mi odmah da banujem obojicu. Što? Jel hoćete obojica napolje? Hoćete me se čini. Zbog. Eto, baš zbog ovog. Ova sprdnja više nema. Ovaka sprdnja više nema. Ovo žuto... Dosta sam vas upominjao, nema više. Ajde, on je glavni, idi kod njega. Ne, ne, ozbiljno, idi kod njega. Šta ste vi? Glavni na server, šta zamišljate da ste? Ne razumim što... Nezamenljivi, šta? Ne može server bez vas, ili šta? Ne razumim što sam. Šta ne razumeš? Koji deo ne razumeš da ti pojasni? Pa šta radim? Kojim konkretno deo ne razumeš? Stojimo ovde, čekamo dečka da se uloguje, čekamo ga tu je kod garaža. Stojite, čekate dečka da se uloguje? Da, da. A ko je ova sprdnja s taksistima, šta je ovo? Roleplay? Ne znam šta je bilo desno. Ovo što je se drlo, jel? A šta si ti radio kao čuto? Nisam, smeo sam se. Smeo si se. I ti si banovan za vek, više ne možeš da uđeš na server nikad. Nema problema. Reci mi, hoćeš i ti napolje? Neću. Okej, nastavi da igraš igru.